prva stvar koju sam ugledao kad sam došao na ovaj svet su bile hiruške makaze kojom je babica presekla moju pupčanu vrpcu. A neposredno posle toga otac je došao po mene u porodilište sa jednim drugarom koji je vozio belog Volkswagena, popularnu Folciku tada. Tako da su te dve stvari za početak mog života bile sasvim dovoljne. Makaze i Volkswagen. Što bi rekao Bane Bumbar, te davne 1970. su se desile dve čuvene smrti, Jimija Hendrixa i Janis Joplin. Posle toga je nastupilo moje rođenje. Rođen kao drugo dete posle sestre Vesne, odrastao na selu pod Dobroncima Cera, trčkarajući za ovcama i svicima, proživljavajući sve ono što svako seljačko dete u Srbiji proživljava. Imao sam jednom 10-12 godina kad je došla na red striža ovaca i tu su stariji otkrili moj talenat, pošto su moje ovce bile najlepše ošišane. Sećam se tih letnjih jutara kad sam isterivao stado i kretao sa čobanskom torbicom u kojoj je bilo par paradajza, malo slanine i hleba, i po ceo dan provodio sa stadom na obronku Cera. Moja majka je bila dosta stroga kad sam bio tinejdžer. Teško me puštala u grad, tako da sam morao to da zaslužim. Morao sam nešto da odradim da bi mogao da odem u bioskop ili sa društvom na sladoled ili bilo šta. Bez obzira što sam bio jako dobar đak u školi. Jer da nije bilo toga, da ne bilo te zabrane da se ode, verovatno ne bi ni bilo odlaska, tolikih odlazaka. I dan danas kad me majka isprati, vidim da joj nije svejedno, ali vidim i da zna da sam vezan za kuću, da ću se vratiti koliko god i gde god otišao. Te godine na selu su bile zanimljive u smislu da sam živeo, da sam bio srećan, da nisam znao koliko sam srećan. U školi sam se maltene stideo da kažem gde sam bio celo leto i šta sam radio, ali sada sa ove distance sam toliko zahvalan Bogu na tom svom detinjstvu. Dolazi prelazak u veći grad Šabac, u kojem sam završio srednju školu, Šabačku gimnaziju.
To je bio period stabilizacije. Znači sumrak komunizma, kako smo mi poznavali. I, iako smo bili golobradi momci, mi smo znali da se nešto čudno dešava i da na dobro neće izaći. Stigao je poziv za vojsku, ja sam rešio da odem pre fakulteta, iako sam već bio pisao fakultet, da odem da to obavim pre fakulteta, jer svi su mi iz okoline pričali da je vojska ta koja će te napraviti čovekom, baš kao u seriji Grlom u jagode, a onda sam konačno postao čovek. U vojsci takođe radio sa makazama i to ozbiljno. Svakog dana od 20 do 60-70 ljudi. Vojska je za mene bila jedna prekretnica. Nisam se vratio isti, naravno. Nešto se promenilo. Ne samo u meni, nego tih godina je već nešto ključalo u politici. Iako su nas ubeđivali, budite optimisti i bit će to sve u redu. Vrlo brzo se pokazalo da je to bilo pogrešno i da se samo krilo od nas. Čekao se samo moment kad će sve to da plane. Po odlasku iz vojske sam otišao u Beograd na studije. Upisao sam bio Višu elektrotehničku školu, gde sam proveo možda i najlepše godine svog života, bez obzira na političku situaciju, na to previranje. Jednostavno, nismo imali šta da izgubimo. Bilo je to vreme studentskih demonstracija 96. i 97. Ne mogu da kažem da mi je žao. Žao mi je što je sva ta energija izgubljena, ali verovali smo da možemo promenimo svet. I menjali smo ga. Menjali smo i sebe kroz taj svet. Shvatili smo da ako promenimo sebe, da možemo promenimo svet. To je ona bitka koja treba da se dobije, najteža bitka. Prvo sa sobom, pa tek onda sa svim ostalim. Ali mislim, kad pobediš sebe, onda ti više ne treba da ni da ratuješ. Posle 6 meseci studija sam dobio poziv za vojnu vežbu na granici sa Hrvatskom. I dok sam ja razmišljao da li da odem ili ne, samo sam se odjednom našao u tom grotlu koje nikom ne bi poželeo. Po povratku sa ratišta izgubio sam interesovanje za fakultet i sve te stvari koje sam tamo doživeo su me učinile su da razmišljam u pravcu koliko čovjek provede vremena pa birčeći stvari, pokušavajući da nagomila to sve što mu je potrebno, a nema pojma da u jednom momentu sve to može da izgubi. Thank you.
vjerujem da dosta ljudi tako razmišlja što su tada bili sa mnom. Mnogi od njih su otišli iz ove zemlje neposredno posle toga. Ja sam otišao, ali iz avanturističkih razloga. Eto, desilo se da sam ostao van Srbije nekih 10 godina, ali samo zato što mi je bilo lepo tamo gde sam bio i što sam želeo da upoznam neki novi svet, novu kulturu, novi jezik, novu kuhinju. Grčka je bila idealna zemlja za to. Pričam sad o periodu posle ratišta, kad sam izgubio interesovanje za bilo šta ozbiljno, kad mi je jednostavno reč koja možete da opiše bila letargija. Znači, nema budućnosti, o prošlosti ne želiš da razmišljaš, sadašnjost se tu takva kako je, a ti si mlad, imaš 21 godinu. Radio sam, šišao sam po domu, šišao sam van, kao god je, znači uvijek sam bio spreman da izvadim akaze, češalj, mašinicu i da odradim. U svakom slučaju, to su bile godine snalaženja. Jedno leto sam rešio da nađem posao i krenuo da tražim preko oglasa bilo šta. I jedino što se nudilo je bilo kopanje rovova ili nošenje džakova. Međutim, jedna drugarica se pojavila sa oglasom u rukama i rekla, evo, traže frizere. Nije mi bilo teško da okrenem taj broj i da pitam. Javila se jedna žena i rekla je, gazdarica tog salona, i rekla je da dođem da porazgovaram. Našao sam posao, misleći da to traje jedno mjesec, dva dana. Međutim, potrajalo je 2-3 godine. Odlazili smo na seminare, takmičenja i shvatio sam da ja u rukama imam zlatan zanat. Ja sam skupio neki novac i upoznao sam neke bajkere koji su stanovali blizu salona. Posle već 2-3 susreta, oni su me ubedili da kupim neki motor, neki čoper. Ja kad sam ga vidio, sam se zaljubio na prvi pogled i mislim da sam tog dana postao bajker. To je bilo, recimo, prekretnica. Više nisam bio statičan. Motor mi je pružio predivna putovanja, naročito po Grčkoj, po grčkim ostrvima, ali nešto je falilo. Znači, svaki put kad sam morao da stanem i napravim pauzu, imao sam problem gde zanoćiti, spavanje, ne možeš tek tako da razapneš šator negde da prenoćiš. Kupio sam kombi, 77. godište Volkswagenov, koji je bio klinički mrtav, ali uz dosta ljubavi, strpljenja i rada, uz pomoć par majstora sam napravio baš ono što mi treba. To je jednostavno kao da imaš svoju sobicu koju kad kreneš na put poneseš sa sobom. Staviš nešto čistog veša, nešto hrane, malo pića, uzmeš najosnovnije stvari, staviš par knjiga i voziš. Ne postoji put, put se stvara dok se putuje.
ono što me jako obeležilo početkom ovog milenijuma je bio i odlazak na Svetu Goru. Ja sam do tada odgajan u pravoslavnom duhu, ali više nesvesno. To sam radio nešto kao da dišem, kao da koračam. Međutim, posle tog iskustva sa Svete Gore, kao da mi se otvorio čitav svet koji je sve vreme bio tu, za koje nisam znao da postoji. I već sam imao nostalgiju za Srbijom, pošto sam već 3 godine bio u Grčkoj. Ta nostalgija se samo pojačala, tako da sam se vratio u Srbiju kao prepoznat nekako, bez želje da pravim novac, bez želje da pravim karijeru. Nisam više imao želju ni da putujem toliko. Znači, bilo mi je bitno samo da se opustim i da proživljavam to što mi svaki dan donese. Bez obzira šta je to. Da dopustim životu da me uzme. Gotov si. U svakom slučaju, ako sam sa 20 godina otišao u rat da se borim protiv drugih, sa 30 sam otišao na Hilandar da se borim protiv sebe. Posle toga sam naučio da drugačije sam gledao ljude. Nisam više cenio čoveka prema licu, prema onome što radi, prema zanimanju. Jednostavno, shvatio sam koliko sam malo. Shvatio sam koliko sam ja nesavršen. I koliko stvari mogu da promenim. Da mi je malo iz to života da bi sebe učinio savršen, recimo, što naravno nije moguće. Da bi zatvorio krug, mora da se vratiš u početnu tačku. Mislim da moja budućnost pripada baš ovdje gdje sam se rodio. Kad pogrešim put i napravim pogrešno skretanje, ne uhvati me panika, nego baš nastavim. Naučio sam da i pogrešan put zna da te nauči nečemu. Skoro mi jedna starica rekla, pitao sam je šta je sreća, ona mi je rekla, sreća je kad imaš nešto da vodiš za ruku. Ja nisam više imao šta da je pitao.